Bojo, kako je lep. Ja kad se udam kupit ću isti ovakav. Jel da, Vojo? A izađi napolje pa ko vraćaš ti iz vojske. Anđo, ja tek sutra idem u vojsku. Kuba jaki. Još sat i po. Hoćeš da idemo kod mene? Ma, ne vredi. Pošalji mi sliku čim obučeš uniformu. Ne brini. Ne brini. Grozdana deo Mišinog odlaska u armiju tetovirala njegovo ime. To boli, Anđo. A to što ideš, misliš da mi je lako? Ja da mora da se ubijem, samo bi u vodu skakala. Šta da pričaš? A? Anđo. Dragi moj Vojo, evo 10 dana kako si otišao, a meni se čini da 100 godina nisi tu. U Beogradu sve po staro. Šef se stalno svađa s Grozdom, a ona našla novog čoveka. Mišu više i ne pominje. Lale će izgleda da se vrati u svoje rodno mesto. Otac će tamo da mu otvori kafanu. Ja sada radim u 2 smene, ali mi ni to ne pomaže da ne mislim na tebe. Znaš, često me na poslu nešto stegne u grlu pa mislim da ću zaplakati. A nekad se tako zamislim da ne znam šta da radim. Piši kako je tebi i šalji slike. Imam samo one tvoje 2 fotografije sa Kalemegdana, a to mi nije dovoljno. Voli te i ljubi tvoja Anđa. Zdravo, Anđa. Zdravo. Nema se da svratiš. Eto. Dođi nekada ti pogledam u šolju. I vojnici svraćaju u šolje.
Da, izvolite. 10 paklica drine. Ali vi pušite? Jo, nemojte, molim vas, ne pušim, jer to je za vernika u vojsci. A gde je on? Vojna pošta 4089/17, Vukovar. Blago njemu. Ja kad sam bio u armiji, niko mi nije ni razglednicu poslao za 2 godine. Tako je to, nekog hoće, nekog neće ni vidusi. Pa vi niste imali devojku? Ne, ne, ni kučete, ni mačete. Kako to niste? Da, ja sam odrastao u domu, u Vrčinu i nisu znali čiji sam. Posle sam se ja raspitivao i pronašao sam oca. Živio na Dedinju, znate li njega, sigurno. I? Kad mu nisam trebao, onda ne trebao mu ni sada. Jo. Kako bi vam lepo stajala jedna lila marama na tu bluzicu. Jer imate? Čista najlon svila. Mogao bi da nabavim. A gde stanujete vi? Tu sam, u Karađorđevoj 12, ulaz se prugi. A, to je s one strane, kako je odlično. Pa ne treba mi, hvala, najlepše, ne. Pa, mislim, kako hoćete, ja bih učinio cenu, ne bi bilo skupno. Nekad, nekad, nemojte. Voli? Doviđenja, prijatelj. Doviđenja, doviđenja. Šta ste rekli, 12? Aha. Tražit ću da mi daju odmor odmah posle nove godine. A što? Obećao mi je Rade da će da me vodi u banju Koviljaču. Stvarno? Da se malo provedemo. Ima tamo jednog druga, radi u hotelu Podrinje, naći će nam sobe. Venčat ćete se. I branđo što si dosadna. Moram nešto da vam kažem. Znate, ja sam vas sasvim drugčije zamišljao. I ja vas. I vi mene. Znači da ste. U novoj godini sve najlepše želiti tvoj Voja. Thank you.
Sa starog tornja kad blag zvona glas oživi vremena prošlog čas. Je to se sada... Ko je? Evo! Reče? Jo, dobro veče. Lila, najlon svile, svi smo tako rekli. Jesu. Izvolite, izvolite. Hoćete da uđete? A, hvala. Epa, česna nova godina. Hvala. Jo, izvinite. Izvolite, uđite. Hvala me da ovaj za vas isto, izvolite. Ako nisam diskretna, to šampanjac. Da, da, da. I to original iz Italije. Dono, da ne robio. Sad ćemo da vidimo. Dajte čaše. Nema veze. Ajde se kucnemo. Živeli. Pa red je posle šampanjca da se izljubimo, jel da? Kako je red? Srećna mu nova godina. Šta? Pa nemam cipel. Pa gde vam je cipel? Pa ne znam. Jeste vi mesili ovaj kolač? Nisam. Jako su lepi. E, idem ja. Ma jok. E, vi morate se ispavate i idem ja. Dobro, zdravo. Laku noć. Dress like that, you've got to start laying plans when you're about 13. Hello?
Draga Anđo, već mjesec dana čekam tvoje pismo, a njega nema. Sigurno imaš posla. Meni je ovdje dobro, samo je hrana malo nezgodna. Mnogo mi nedostaje naša radnica i tvoje oči. Sad znam da je ovo među nama pravo, pa jedva čekam da se vratim. Sigurno puno radiš. Kad se ja vratim, najbolje bi bilo da daš otkaz. Teško je raditi i podizati decu. Kad budeš imala vremena, napiši kako je. Mislim na tebe i ljubim te, Voja. Večer. Mislio sam da ovaj ode da me komšije ne vide. Ovdje kod tebe. Pa ovo je moj stan. Pa da, da. A što se ja ne doselim onda ovdje, a? Pa doseli se ovdje. Da ja idem po stvari. Pa idi po stvari. I sad idem po stvari. Ha? Pa idi sad. Pa ja. Čekaj. Nisi me poljubio. Tako ti je to kad se noć ulumpuje. S trafikantima. A otkud ti znaš Dragana uopšte? Ne znam ga ja. Ima koga zna. Anđice, ja nisam uzeo ključ. Opa, bato. Zdravo, sestra. Zdravo. Hoćeš da ti dam ključ? Ne, žuri. A ovo ću da ostane kod tebe, pa ti odnesi to kući. Doći ću s jednim drugom večeras, nema gde. Pa napravi neku večeriku. Vidi ga. Kaže gazdi da stavi cedulju, kupujemo. Dragane. Nije to ništa. Ajde, vidimo se večeras. Jo. Čekaj.
Zdravo, Anđu! Zdravo! E, zdravo, Radio. Pa Voja dolazi na odsustvo. No, bravo, mi se požalio. Nemate da dođeš. Valjda nemaš vremena, vidim stalno ti neki gosti prolaze. Nema. Hajde, idem, pa svratit ću, hajde. Bravo. Poljubim drugaricu Dahliju. Čekaj da venče, budazimo nešto. Evo, šta ću ja unutra? Nemo da me vodiš, bre, šta ću ja dole što da? Devojka spava, bre, vidiš da smo... Zauzivali smo se, bre, ovog alkohola. E, Draganče, molim te, nemoj da me vodiš. Šta? Samo tiho, nemoj da... Spava. Samo da nam se... Šta si uradio s večerom? Ko je? Pa šta si mi radio to sa večerom? Jeli? Ne, slučajno sam... Jeli, Dragane, kretenu? Ne, slučajno jeli... mi je, ispalo mi je... Pa sam život mi gleda tvoje njoprane gaće, Dragane! Pa gdje mi je pored za koga sam ja spremala ovo od jutra? Šta nemoj da se ljutiš, šta nemoj da se ljutiš? Za koga sam spremala ovo od jutra? Nisi mi pored daje stavio! A što si ti otirao da na te robiju? Ha? Što si otirao da na te robiju? Idem ja sad s njim. Nemoj, molim te. Nemoj, molim te da ideš, znaš da te volim. Ne verujem. Znaš da te volim. Ne verujem. Hoćeš ovdje da napišem tvoje ime pa da budem tvoje? Ne, dobro. Evo, hoćeš sad da odem? Ne, dobro. Molim te. Dobro. Vidi. Ti zervirao sam se malo, živi. Kasno je, hoću. Samo malo da drevne ga. Možeš. Mogu. Je li gotovo? Još malo. Ajde, ustaj! Draganče! Diš se! Ajde, ako si pio, nisi more popio. Ajde, moramo popasiš. Evo je,
Kakav pasoš? Moram prvo da vratim dugove. A bez gaće da ostaneš ne bih vratio. Slušaj, bolje da brišem. Što ne boli glava, ej. Izgleda se nešto pije. Gde ti je ova? Ova tvoja? Anđe? Ne znam što je. Jo. Stani, Anđe, stani da popričamo, Anđe, stani. Slušaj, ako si obećao da ćeš kupiti krevet, onda si to trebao i da uradiš. Pa znam, čekaj da ti kažem, da ti objasnim. Šta si zapila, samo teraš svoje. Čekaj da ti kažem. Nemam para za taj krevet, razumeš? Znaš šta si ti? Dupe najobičnije, to si. Dupe si. Ja imam para. Uvek sam želela takav krevet i kupit ćemo krevet. Posle možemo i da se uzmemo. Sve sam sakrila. Veruj mi. Gde si sakrila? U sobi. Pare se drže u banci. Pa i tamo su sigurno. U sobi? Kupit ćemo taj krevet u robnoj kući. Hm? Hm? Pravne kući. Imaš neki put koji možda nije tvoj, ali je u vezi sa tobom. Dalek put. Da ti si rođena pod srećnom zvezdom. Dva muškarca te hoće, a ti ne znaš šta bi. Ovde imaš neki gubitak i loš glas. A udaja? Jer ima nešto? To ne stoji, ali vidim ti na kraju nekog puta lađu i velikog muškarca. Evo vidi, vidi ovdje, a? Vidiš? A ovaj krug ovdje? Izaći ćeš iz neke more, ali ne baš skoro. Kako da ti kažem? Krug se otvara, ali poželi nešto i u bodi, ajde. Nije baš dobro. Ali bit će. Pa takav je život. Da nije unapred zapisan, ne bi ni mogao da sam odušao. Thank you.
Zdravo. Juli, što ne uđeš? Pa neka, dobro i ovde. E, hoćeš bombone? Svilene? Slušaj, Rade. Ne znam kako da kažem. Što Grozde reče, ti si galant. Video si sve, svašta si prošao. Pa dobro. Ne baš. Ovakve stvari si viđao, jel da? A, ovo je prvoklasno. Moram to da skinem. Znaš šta, Anđo? Te to važnost je za ceo život. A zato su izmišljeni. Sve prolazi, a te to važe... Jebi ga. Uvek su ganc nove. Ja to moram da skinem, pa kud puklo da puklo. E pa, ako ćeš da sečeš ruku do lakta, onda može. Ko će me bez ruke? A jebi ga. Thank you.
Šta je? Šta si se umusila? Pa nisam se umusila. Dugo ti ne zarasta ta rana. Pa kad sam se zarazala duboko nožem, ne može odmah da prođe. Kaži, dragička. A? Kaži, dragička. Što da kažem? Pa kaži. Dragička. Što si rekao da kažem, dragička? A? Tvoj Voja od 1. septembra postaje šef u parfimeriji Hollywood u Knez Mihajlovoj ulici. Ma šta pričaš? Pa to što sam ti rekao. Hollywood. Hollywood. Imaćemo 4 dece. 3 muška i 1 ženska. Ako hoćeš, mogu da istetoviram tvoje ime na levoj ruci. Gde je srce? Je li ovde? Tu. Može, pa da se uzmem. Jel gotovo? Još malo. Jel možeš? Mogu. Thank you.
Zdravo. Izvini. Ko je ona? Ko? Ova. To je Zorana. Moja koleginica. Odavde, iz Hollywooda. Ima malo bundevost u lice. Sigurno se farba. Mnogo je plava kosa. Te farbane su najopasnije. Smuvio te da sam ne znaš šta ti snašlo. Dobro, Anđo, dosta se. Hajde. Pa jeste, meni Grozda pričala s kim se ona sve drapuje da bi se zaposlila u parfumeriji. Jesi završila? Pa samo kažem. Majku mu, nedelju dana se dogovaramo za ovu večeru i se treba da mi presedne. Hoćeš bati? Nije skupo ovdje, a u centru. Ja sam. Kaže Dragić. Slušaj, Anđo. Hteo sam nešto da porazgovaram s tobom. Ideš? Našao sam neku sobu tu u Čikaljubinoj. To mi je blizu, pa... Svratit ću ovih dana samo da završim neke poslove. Svrati.
Sve ćemo mi njih da zaboravimo. Vas. Prevozim ugalj i povrće. Ako si gladna, imaš krompir i slaninu tamo. Umeš da upališ primus, a? Umeš da upališ primus? Thank you.
Ej, slušaj. Baš me briga što si skakala s mosta. Ti si vredna, dobra, jaka, zdrava. Tebi treba čovjek, meni treba žena. Valjda ćeš jedan put i da progovoriš. Ja sam Anđa Katić, imam 23 godine. I ovo. A šta? Pa vidi šta ja imam. I ovo, a? Vidi je. A šta, ajde. Sa starog tornja, kad blag zvona glas oživi vremena prošlog čas. Jato se snova kroz suton blag u svetline srcu drag. Kad padne mrak, obuzmu me uspomene stare i misli krenuta. Tragom zvezdan ustan jedan mali grad u tihi čas. Kad gasne sunče zrak, drag jedan lik u sećanju tad oživi mome i prošle sreće sja. Opet uskrsne tajno kroz momenta u tihi večernji čas. Oh, tiho, sasvim tiho šalje taj svoj tamni noćni poj. Tiho, sasvim tiho leti čenja u divnoj večeri toj. Kad padne mrak, uspomene izmame mi stare, suzu i zoka moj. U prošlost vraćaju mene tad tihi trenuci večerite.